I pozdrav ljudi, dobrodošli na ovaj klip, danas ćemo imati kraj film i ovo je video koji možda neće biti baš toliko strašan kao ostatak ove igrice, ako zna možda i hoće, mada svakako je drugačije da ostaju zbog toga što u ovoj igrici verovali ili ne, da. Dakle, to smo saznali u prošlom videu i evo ovdje sam našao shotgun, znači eto, napokon imam neko vatreno oružje, to je onaj Remington 870. I da, kao što možete vidjeti ovdje, ipak ima neke stvorenja koja ne izgledaju kao da pripadaju ovako mesto, pošto nekako izgleda previše normalno, mada opet nekako izgleda malo i čudno, jer ipak je ovo kraj of fear i onda nekako ne mogu da verujem da je to ista igrica. I da, ovdje sam našao opet municiju za revolver, ali ja to nažalost nemam, mada makar imam shotgun, da eto imam neko vatreno oružje. I da, eto, nisam očekio da ću opet da ga koristim. Inače, imam ovu injekciju, sad ne znam da bacim ovu lampu ili ne, pošto ipak bi mi trebao neki izbor svetlosti. Ali ajde, ja ću da ga ostavim ovdje kod ovog crvenog auta, pa ako mi bude negdje zatrebao, ja ću da uzmem, znači tu lampu, mada ona je nekako siva, baš se kamuflirala, mada ipak se vidi. Ali da, verovatno da ću da uđem u neko od ovih kuća. Inače, verovali ili ne, ovo je taj čuveni Kirkwell gde zapravo živi Simon, znači to je taj njegov kraj. I nešto me napada, to je ovaj sa pištoljem, tako da sad se pitam da li da uzmem pištolj umjesto shotguna, ću da dropam, vrš da vidim. Zapravo ne, a ne, imam u jednu injekciju, ali imam i pištolj, tako da možda bi mogu zapravo da dropam ovo. Pošto ono, za shotgun, pretpostavljam da neću više da nalazim municiju, mada ko znam možda i hoću. Ali ako budem na... A da, evo. Ovo je za... Ovo shells, to je za shotgun, a ovo je puška M4A1. Ili ne, samo M4, mislim. Ali... Čekaj, baš da vidim koliko ona municija... A ne, nema toliko. Malo ima, tu će prvi da se istroši. A ovaj shotgun, nikad nisam imao ovako municije za shotgun u kraju. Znači 16 ovoga. I... Da, znači izgleda da ću ipak shotguna koristiti. E sad, čekaj, evo ga ovo čudo. Koliko čudno ovo, znači ova igrica više nije strašna, nego nekako čudna samo, znači ono, više nema jumpscare-ova, znači tako da stvarno, stvarno nisam očekivao ovako nešto u ovoj igrici, ja sam mislio da će jako brutalno da se završi. Znači, ušao sam u neku kuću koja je previše mračna, morat ću da izađem napolje, nažalost, znači nešto od ovoga ću morati da bacim. Ili možda samo da iskoristim onu injekciju, ali ne znam da li je to pametna ideja. Pa dobro, onako sam našao jedan syringe, a ne znam ja koliko, zapravo, evo sad ću da ga iskoristim, a da meni je health i dalje ispod ovog maksimuma, mislim ono, sa smanjenim maksimumom mi je health, znači, još uvijek se nisam oporavio od onoga što mene doktor uradio, tako da jebi ga. A pošto ne mogu da kombinujem shotgun s ovim flashlightom, morat ću da uđem s ovakvom kombinacijom. I evo ovdje, znači imamo... Čekaj, ovdje se sad nešto... Aha. A dobro, opet je mračno. Evo, P345, to je onaj pištolj što sam trebao doktoru da dam, a nisam ga koristio, nisam imao pojma da ću... Ono, ja dobijeti još nemu uniću za to. I evo, i revolver ima, znači ono mi izgleda sa time pucu, ili možda, pa da, moguće, zato što ja sam mu dao, da, zapravo ne, ja sam uzeti pištolj, on je bio prazan, tako da nije moglo me pucati sa pištoljem koji je prazan. A ja sam odabrao da mu ne dam pištolj, pa mi ono svakako pucao, inače, ne, evo sad se setio ovog malog, on eksplodira, znači iskoči mu taj šiljak, tako da, jebi ga. Čekaj, ajde da uzmem ovaj shotgun i da pucam ko mene to već puca. Aha, to je ovaj što leti na kraju, nisam očekio da ću opet da ga vidim. Gledaj, nisam očekio da će ovo da preživi, a pogotovo ne dva puta shotgun, znači možda sam tri puta shotgun da ga pucam. Ali izgleda sam ono pravo njega. Znači, koliko ovo čudno, jebote, ne mogu da verim šta ih. Au, jebote, proizvodi neke zvukove ko lavi, jebote, reži. Ali da, ovdje sad možemo da vidimo tu, znači, poboljšanu grafiku Gold SRC, znači, verovali li ne, na ovom engine-u je napravljen Half-Life. I da, ovaj injekciju ovdje da ne zaboravim, znači, ovaj kuhinj. E sad, ovdje je municija za, aha, M16, znači, za to. Sad se pitan da li to da koristim, nemam pojma više nijem.
Mislim, svakako mogu da se vratim tamo nazad, tako da, eto, to je dobra stvar, ali, da, u suštini morat ću ovdje da nastavim. Pa kad mi ponestane munici za shotgun, ću da uzmem neko drugo oružje. I sad me pucu onaj tamo, e sad ja ovdje nemam baš neki cover, moram da ovdje idem okolo i onda da... Da, ovaj na to izvršio sam ubistvo. Šta ovo? Au, jebo to ovo invazili. Ej, čekaj, meni će... Ne, morat ću i neki iskoristim, ovo bre, previše ima. Čekaj da reloadam ovo. Ajde sad, da vidimo koga to tamo ima, kome to pucu, znam da ima neko. A ne, više nema to ovo izvršio sam ubistvo. Čekaj da vidim da... A ne, inventory mi je svakako full. Pa ništa, onda ću da dropu ovaj shotgun, pa ću da se vratim po onaj pištolj. Pošto očigledno da ću za to najviše municije da imam, koliko sam ja video. Mada ima i za onu pušku solidnu što sam uzal, ali opet... ne znam, ipak ovo mogu da dual wieldam, a evo, zato se našli još municije. Pa ne znam. Zapravo evo ovde ova inekcija, ajde... Ajde dropu ovaj pendrek. I mogu bi malo da se bodem u veri. I bilo bi lepo kad bi se health vratio na onaj pravi maksimum, ali nažalost to izgleda nemoguće. Mislim, ova igrica je sad pri kraju, tako da nekako kao da i nema veze to što ono, nemam ovaj ranac, mada realno ima veze, ipak još moram da idem. I da, ja se sad vraćam nazad da bi, ovo moram se stoji, da bi uzelo jedan pištolj koji sam video. Ga vidi, evo ga, čekić, ono ima to. Ja sam znao da bacim ovo, pa da uzem čekić, pošto... A ne, to je sledgehammer. A izgleda ko da je mali, zato što kad ga dropam, evo. Nekako, mislim nije mali, nego ono, znaš, kao veličine pendrika, kao da mogu u jednoj ruci da držim, a to je zapravo sledgehammer, to je ono što mora sa dve ruke da se drži, znači, to je onaj težak čekić. I evo, solidno imam municiju ova puška, ali ipak ću da je dropam, pošto ipak mi je pištolj onako najkompaktniji. Izgleda se meni učinilo da ovdje ima neki pištolj, nema ga nigde, znači, ali ne znam, ja ću ipak da nastavim sa njima, i mogu bi da sačuvam igru, pošto tamo nisam ni video nikakav tape. Ništa, vratio sam se ovde, ovde ne može se otvoriti ovo, i ovo blokiram put, sad ne znam, da li ovde ima nešto, izgleda da... Aha, ima municije za pištolj, a ne, ovo je, ooo, to je onaj P, ne znam ja, P345, ili kako se zove. A, evo ga shot, a ne, to sam ja bacio, da, sad. Ništa, onda ovde treba da idem, čekaj da uključim ovo. Za svaki slučaj, ko zna šta ima ovde. A ovde ne možeš ide, jebi. Dobro, onda mi preostaje da idem ovde. Sad su učitala neka nova mapa. I nešto mi lampa ne radi za nekog razloga, pritiskam, ali... A ne, evo, ovo se kao... Nisam ipak unutra, ipak sam napolju. Ne znam šta je sad... Ba dobro, ovo je definitivno endgame, znači... kraj igrice, ja sam mislim da sam ušao negdje unutra, ali nisam. Čekaj, ovako se isključio. Ovde ne možeš uđe. Vjerovatno da nije ovdje može spada. Znači onda idemo, ne znam ja, napred. Sad ne znam da li ovdje ima nešto, nema nikakve municije. Tražim za pištolj da vidim da li ima, ali očigledno da nema. Šta je ono tamo, čekaj. Ok, verovali ili ne, ovo me podsjeća na Ganton iz GTA San Andreas, samo što je mnogo manja verzija. Znači, nisam očekivao da ću kraja fir do porednice GTA San Andreas. I da, opet sam našao municiju za shotgun, ali i za onu pušku čak za M16. I naravno, nalazim municiju za onaj P345 koji sam odavno bacio tamo. Znači, u onoj lunici još. Tako da, jebi ga. Izgleda da najmanje municije dobijam baš za ovo oružje koje imam. Tako da, možda bi ipak trebalo da se vratim nazad po pušku. Nemam pojma više nijak. Možda bi trebalo, možda i ne bi. Zapravo ipak ću to da uradim, ajde. Znači, pištolj ću da stavim, to je... Da, ovdje ću da ga stavim, pa valjda neće se dispona. I sada... ću da odem nazad po M16. Znači, ajde, neću shotgun sad da prebacujem dve puške, jer to mi je previše. Ajde, mislim, ono, mrzim. Znači, evo, pošto realno ima... Gledaj, sad ima još više municije, pa da, zato što sam ja našao tamo, evo i... Nije ovo uopšte za pocenjivanje, ipak bi bilo stvarno grota da ovo bacim. E sad, dok budem bio napolju, ja ću definitivno koristim u pušku, pošto nije mi potrebna flashlight, što je velika prednost sada. I da, već vidim neku tačku tamo, a ta tačka je naravno pištolj koji sam ostavio. Valjda neće se disponuje, znači, jer bilo bi glupo da sad moram opet ono da učitavam i to sve. Tako da, ostaje mi jedino da ovdje nastavim da vidim
da gledam šta ima, znači da li ima neka municija, nešto. Znači ovo više nije survival horror, ovo je sad samo survival first person shoot, bukvalno. Jer definitivno više nije strašno. Finally home. Okej, ovo je kut scena. I hope mom's okay. E da, znači fore što da je, znači od početka, to jest od početka smo imali jednu poruku na telefonom da je Simon zvala zapravo njegova majka. To jest nije zvala, nego poslao mu tu poruku zapravo da bi on trebao da se vrati kući i to. Naravno, ja nisam očekio da će to zapravo da se desi, će on zapravo se vrati kući, ali eto. Mom? Mom? Where are you? Mom! Ajde vidimo, znači ovo je Simonova kuća, očigledno da bi ovdje trebala da bude njegova majka, ali naravno neće biti, jer ipak je ovo horror igrica, tako da ne očekujem ovo što je happy ending, mada ovo sad izgleda kao nekako normalno, znači prazno je, jednostavno... Ovo je njegova soba. Valjda. A ovo je, mora da je knjiga, da, to on napisao, znači tu knjigu, to mu je rekao onaj psihijatr da je napiše. A izgleda da neće se završiti zbog, da. Čekaj. Šta? A ne, 4, 8, tačno sam znao, znači, kako ovo je potpije život, da li je moguće? Kako sve normalno i odjednom, znači, nastavio su onaj horor ono ludilo, čekaj, ja ću sad da koristim hlano oružje, pa će vidimo šta će se desi, ali da, ovde definitivno se završava ova igrica i to na jako brutalan način, dakle, ne znam više ni ja šta se dešava. Znači, ovo čudo smo vidjeli ranije u šumi, ova bešena sranja, i ovo se sad izvrće odjednom. Da, iz nekog razloga ovo je sad je zid postao pod i ovo je jako čudno, mislim ono reč čudno nije dovoljna reč da opiše ovako nešto. Iz nekog razloga lampa mi ne radi, ne mogu da upam, evo sad mogu jedan. Ne, bojam više ni ja gdje da idem, ajde ovdje da idem levo. Šta se dešava ovdje? Čekaj, ne, pao sam! Kurac. Dobro, makar ima sve te. Znači, to sam sačuvao pred ovo. Znači, sad ovdje idem i onda, znači, ne levo, nego desno. Ajde da vidimo, da li tu... Čekaj, ne, opet me bacio, tako sam znao da će dobro. Dobro, znači, do ova tri puta, treća sreća, idem tamo. Čekaj, šta sad, neću valjda opet umre. Čekaj, ovo me sad nešto izvrnulo se, znači, ne da mi da idem. Pa čekaj, pa... Gdje je ovdje, nemoguće da treba da ovdje gore me mogu da ide. Onda, ne znam, ajde desno. Ne, čekaj, ovo se izvrće isto. Izgleda da ne treba da im dozvoli da me bace dole. Dobro, ovo kad ide gore, a ne, ovo sad ipak, ovo je pravi. Samo što sam, a možda i nije ipak, ili jeste, nemam pojma vredi. Ovdje ima neko svetlo. Šta sad? Sad, Ne znam šta da radim, da li da nastavim, jer opet ide ovo na dole, znači neću tu da idem. A gdje onda, znači sad se vraćam nazad i ovdje gore očigledno da ne mogu da idem. I opet ne mogu lampu da upalim, ne, ovdje samo mogu da upalim, a tamo ne mogu. I ovo ide na dole, znači očigledno da ću da umrem. Tako da jedino mi prostaje da se vratim nazad, ali ne znam da li to da radim. Pošto ja, ono, to mi je jedini preostali put, ali čini mi se da ne bi trebao to da radim. Ne kapiram šta je ono tamo, ajde da pokušam da skočim, evo, uskočio sam u nešto. Evo, napokon sam napravio neki progres, ali ovo je mnogo konfuzno, ne znam šta je šta ovdje. Da li je, ajde vidim šta je ovo. Aha, pošto ovo previše krvalo, znači ne vidim da li je zid ili pojem, jedva provaljujem šta je šta. A i mračno, i onda mi to pogoršava vid, znači... Ne vidim, a i ova lampa jebote, ja ne znam, znači, kao da, mislim, ne mogu da upalim, ali ima ovo svetlo, makar tako da, eto, i to je nešto, bolje ništa nego ništa. I ja sad idem, ali nikako da stignem do tog nekog kraja ovog pakla,
i dalje se nažalost nastavio pakao, samo na drugačiji način, ali dobro, makar mogu da sačuvam igru. Jebote, ne mogu da verujem, znači, koliko ovo depresivno. Ništa, ajde da nastavimo dalje. Znači, ovdje sad, valjda nije toliko uvrnuto, mislim, ono, nije bukvalno uvrnuto, izvrnuto i tako to. Valjda neće više biti tog čudnog parkura. I ovdje imamo neko pismo, ali ne mogu da pročitam šta piše, jer ovo sve zablurovano, znači, ali, nema jesu. Ovdje imamo neke papire, znači to je ta knjiga koju je Simon napisao, sigurno to je povezano makar s tim. I da, ovdje opet imamo neki čudan parkur, što sam malo pre rekao da se nadam da neće da bude, ali izgleda da ipak jesu. Samo što ovo onaka nije teško, kao ono, jer ono je bilo nekako previše konfuzno, nisam znao šta je šta, ovdje makar znam. Skačem sa knjige na knjigu, ali opet moram paziti da ne padnem dole, jer ako se to desi, ima da umrem, zato što ovdje od full damage-a definitivno mogu da umrem. Sad ovdje treba da sprintam, tako da opet nije baš da je nešto previše lagano, ali da, izgleda da treba da nastavim da idem gore, valjda. Čekaj, ne znam sad ovom i mi sprečava me. Ajde pokušamo, evo, tu, pa onda tu. I sad idem, znači još gore, ovo izgleda da ima kraj. Ajde da vidimo šta se tamo nalazi, čekaj, šta je ovo? Aha, dobro. Ajde sad, tu daš ko... Gle, ovdje jedna voda. Čekaj, moram da isplivam na površinu da se ne bi udavio. Okej, ajde sad da vidimo šta je ovo. A, verovatno ništa, ajde da idem ja napred. I evo, ovdje opet mogu da začuvam igru i morat ću. E, sad očigledam da me čeka neki boss fight, poprilično zajeban, tako da... Ajde da pokušam kombinaciju ovako, znači, bacim ovo. I onda... Uzemo, mada verovatno će se pokajati zbog ovoga, ali ajde vidimo baš ništa, ajde da uđemo u ova vrata. Aha, imamo neku kuću scenu, ovo je lift neki. I sad se kao smiruje situacija. Izgleda, ne, ovaj lift mi izgleda poznato zato što pada, to je... Izgleda kao onaj plavi lift što smo vidjeli pri početku igre, malo na početku. Znači, sad izlazimo iz njega. Čekaj, a ovo je... Simon u invalidskim kolicima. To je onaj... Čekaj bre, šta je ovo? Dva Simona. Šta? Protiv samog sebe se voli, jebote, kakva igrica, tu u invalidskim kolicima. Au jebote, tako sada će bude boss fight. I ovo definitivno jeste final boss fight, samo ne znam da li da ga pucam, očigledam da ovo nije pametna ideja, pošto ja ne znam kako da mu nanesem damage. Ne mogu kroz ovo. Jao, ova sranja, čekaj. Znači, ja sam bacio municiju. Ali... Da, ajde pokušam makar da ovo pređe, mada... Verovatno da neću... Inače, ne, čekaj, zapravo ja sam se zajedno. Bacit ću lampu sad. Inače, ovaj save game se zove Suicide, znači samoubistvo. Tako da, realno i jeste, jer bukvalno bori se lik protiv samog sebe. Znači, spada da se sebi najveći neprijatelj, a to je ovdje bukvalno dokaz. Jebi ga, ne mogu skipati kuću scenu. Sjećam se da sam ranije mogu. Dobro, znači sad treba nekako da izbegnem ove njegove kutije koje on baca na mene. I da, meni je health i dalje, znači ono, manji. I inače on ima pištolj, a ima i neke čudne super moći, očigledno. Da, a ja imam pendrek i pušku koju ću da iskoristim da ubijem ove ulake. Čekaj, ne tako! Jao, ne! Čekaj, ajde ovako da ih ubijem, znači... Jedim, pucijem, mislim da ne bacam previše municije i da ovo su neka uvrnuta čuda, znači ne znam nija šta su, ali ne, pun mi inventory, čekaj, mora da bacim nešto, pendrek, drop. Ajde sad da vidim gdje da uguram ovu, ovo bre, kako se zove, valku, evo, znači ovaj točak, tu iskoristim i onda ovo vrtim i verovatno da ovaj neće da mi dozvoli da ja to samo tako vrtim, pošto da, evo, nešto me povredilo opet. I opet, čekaj bre! Jao! Morat ću da uzmem ovo. Ne! Čekaj, na koje dugme mi je? Na dva. Dobro, mislim nije dobro, ovaj će mi ubije jebote. Moram da se leću, a pora nisam ni počeo da mu skidam health, što je najgore. Čekaj, ne, pušku uzmi. Jao bre, ovo je stvarno prepuško. A još mi health nije na... Na maksimumu, znači ono, još uvijek sam povređen od onoga što mi doktor onaj uradio.
Tako da, ovo je zaista zajebano, znači, nemam pojma, ja sam uzao ovu pušku, pošto ona valjda najviše municije me ima, koliko sam shvatio. I sad treba da uzem light vault, čekaj, prvo da bacim pendrek, i onda da gurnem, sa ne znam gde da gurnem, aha, evo, use, i sad vrtim ovo, znači, ostalo mi još jedna inekcija, bilo bi lepo kad bi mogao negdje tu da je nađem, ali to se očigledno neće desiti. Ja ovo ne mogu nikako da izbegnem ono što baca na mene. Znači, jebem ti. O, bre, da li je moguće? Ne znam kako da izbegnem ove stvari, bukvalno je mogu, da lete nasumično, nijotkuda. Ja ovo bi će da ubio, jeb. Moram inekciju da uzmem odmah. Znači, ovo mora da uzmem. I sad moram da uzmem pušku. Ajde, ne, ne! Jebem ti mater, jebem vam svima mater, umrite. Previše ih ima, i svaki put ja mislim da ih ima sve više i više, znači... O bre, ja ne znam da li ćemo moći da pređem. A što glupo, na samom kraju, ne mogu sam kraj da pređem. Ajde uzmi to, ne znam gdje da gurnem, evo ovdje. Ali očigledno, ne, čekaj. Ovo je treći ovaj valk, to je ovaj točak što guram ovdje i okrećem. Znači, bit će mi potreban. Evo, bit će mi potreban još jedan syringe, ali ja to ne mogu da naći. Ne znam kako da preživim ovo. Jednostavno, ne mogu da se ne povredim. Ne znam kako, možda treba da čučnem. Valjda kad baca te daske, to su tek sad provali ono na kraj. Ali ajde sad da pokušam da ih ubijem, znači... Pre nego što oni mene ubiju, pošto... Ne bi ba... NE! Ajde. Još ovaj jedan ostao. Dobro, mislim nije baš tako dobro jer ostao mi je premalo municije. Čekaj, evo ga pendrek i... Gde je točak što onaj bacio? Ne mogu da nađem nigde. Ne znam gde je točak je. A evo ga. Sad mora da nađem rupu gde bi trebao da gurnem ovaj kurec, kako se zove, točak. I sad ga okrećem, znači... I to je valjda poslednji, nadam se, znači... Četvrti točak. Evo ga. I sad... Sad ću morati da... Čekaj, vidim šta je ovo sve. On ima boss bar, tako da... Se pokolo borim protiv... Bijem samog sebe, znači ovo... Ovo je sad put scena, znači ovdje ništa ne mogu da uradim. I ovo je... Ja ne znam, znači... Ovo ima boss bar, ali je fora već ono... Polumrtav, znači... Gle, vidiš što sam dobio kill, vrati mi se! Vidio, jebote... Kjap mi je napokon na maksimum, ali pora ovaj kraj igrice, tako da izgleda sam ugušio samog sebe ili svog zlog klona, ne znam nija šta je ovo. Ova igrica je jako čudna i sad ovaj ga drži, a gled, treba da kliksim, znači da kliksim da bi ga zadavio, dobro, sad sam provalio. Ovo je jako čudan boss fight bio, ne znam da li vam znam boss fighta, pošto se nisam direktno borio sa bossem, mada nekako i jesam. I sad, i dobro, meni se isto smanjuje kjap, sad ne znam da li ovo da uradim ili ne. Ali ovo je nešto specijalno, tako da, ajde, to je to. Znači, sad ubio sam i sebe i drugog sebe i... Kapirate, znači, samo ubistvo sam izvršio, samo na jako čudan način. I evo, piše, doktor je nađen mrtav, misteriozno ubijen u svom stanu. Konkluzija. By the time you are reading this, you will find my dead body covered in blood, with my head blown. I know you might think I'm not, or wasn't, normal. I was crippled, stuck in a wheelchair, and that's why I had to die. I was broken, defective, full of emotional problems. My mind was stuck in a never-ending loop of anxiety, depression, and despair. A roller coaster with no end, and I wanted out so bad. This book writing tip was fucking bullshit. It only made me realize how truly fucked my life was. Ironic how that one person ok, ovaj ostatak nije ispričao, znači, ali da, bukvalno pisanje ove knjige mu nije pomoglo, znači što mu je dao taj psihijatar, nego ga je bukvalno teralo da shvati
koliko mu je uništen život, znači ona je jedini prijatelj koji tamo pomogla, je zapravo bila ta Sophie, i ona zapravo valjda jeste među živima i dalje, nego on to misli u glavi, znači nema to sve drugo u glavi da je ona izvršila samoubistvo. Jer je rekao kao da joj ne poka, da, ono, da ne bi trebala ona da zna za ovu knjigu, niko ne bi trebalo da je pokaže, znači, tako da ovo očigledno sve bilo, da, halucinacije su znači bile, i evo, ovo su ljudi koji su napravili znači ovu igricu, koja je stvarno jedna od najboljih horror igrica koje sam ikad igrao, mada ono, i, ja mislim najduža horror igrica koju sam igrao, definitivno jeste, znači, Cry of Fear je ovo, kako se zove, isto igrica sa dosta bad trackovanja bila, pošto ono, bilo da sam delao da se mora se vraćati, to je bilo većinom u onom gradu, mislim, pa da, posle kad smo ušli u šumu, toga je manje bilo, zapravo, pa ne znam, ono, nisam morao toliko da se vraćam, čisto da uzem neke stvari i to, ali ovako, ne, znači, i ono, kako se zove, znači, posle je bilo jer ta ludnica, dobro, tu je bilo backtrackovanje, tu sam isto malo gubio, ali posle, kad svanulo sunce, nisam mogao da verujem da ono dan, jer to je bukvalno kao ono, kao kraj u Slendermanu, znači, to su ono igrice Slender, Dave Pages, znači, to ja inače nikad nisam ni prešao, nego sam to video na YouTube-u, pošto nisam mogao da sam pređem, ali eto, stvarno, bilo nekih neočekivanih stvari ovde, tako da, eto, Dr. Purnell, koga on tako zamišljao, je zapravo bio taj psihijatar koji je pričao s njim, i eto, ovo je znači bio taj kraj gde Simon izvršio samoubistvo i bukvalno u njegovoj glavi on se bori protiv drugog sebe, a zapravo se bori protiv samog sebe. I da, tim psi Skala je napravio ovo. I znači ovo je bukvalno najnaprednija igrica koja je napravljena na World CRC engine-u. Zato što, vi, kao što ste videli, ima definitivno najbolju grafiku i dosta realističnih stvari, znači ono, penje uz merdine, niz merdine, ono, realistično, znači ono, samo gledaš gore i dole i ideš ono, ko u lift. Tako da, mada to mi je ono, ipak nekako bilo suvišno, jer ipak, ono, duže mi je trebalo da siđem i da se popnu stepenice, ove bre, merdine. Tako da, eto, to je bilo suvišno, ali nema veze. Svakako, eto, znači, prešao sam u igricu, mislio sam u nekim trucima da nikad neću ni moći da je pređen zato što sam se i gubio, pa evo sam ovaj final boss fight sam mislio da će biti nemoguće, ali eto, zapravo nije bio u potpunosti boss fight, ali realno može se nazvati tije, jer ovaj, liki, ovaj drugi Simon je imao boss bara i bori se protiv tih čudnih likova. I da, kad smo kod tih čudaka, znači bilo ih je previše, ne sećam se više i koga sam se sve borio, znači bilo je stvarno tih nekih čudnih delova, znači definitivno mi ovaj Chaser bio onako najupečatljiviji, pošto on me jurio 4 puta čak, i njega, on je jedan od tih neprijatelja koji zapravo nikad nismo ubili u ovoj igrici, znači zapravo jedini neprijatelj koga nismo ubili u ovoj igrici je bio taj Chaser. Mada opet, to su sve zapravo izmišljeni likovi koji su bili u njegovoj glavi, znači u Simonovoj glavi, znači nije to bilo stvarno, tako da ono što se stvarno desilo je to što je on pisao tu knjigu i u toj knjizi vidimo šta on zamišljao, znači koje su to halucinacije bile. I na kraju izvršio samoubistvo i ovi policajci su ga našli i eto, znači to u suštini bilo to. Tako da to je bilo to što se tiče ove igrice i vidimo se uskoro, ćao!